boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A2Z. Sada volimo ljudi, igramo Veigara u džungli. O malo govno koje sakuplja AP sa Q-om. Ne znam kako ćemo doći s tim u džunglu, ne znam kako ćemo uspjeti. Ali dobro, šta se radi. Brat snima 127. epizodu pre 126. S obzirom da je Senna most banned champion i ne mogu, ne mogu nikako da je dobijem, a znate šta se dešava i da smo morali Senna da izbacimo u petu, zato što je brat u klantu, nadam se da izašao, ako nije bit će velika ispora, brat u klantu sa Jungle A2Z-om, zato morali da ide Senna u petak, a dobro ljudi, subota je, vama je subota, meni je, hehehe, snijemo Veigara, pošto ne mogu više da dođem, on već imam minus 3, imam 3 dođe za redom, 3 različite dana, pokušavajući da snijem Sennu, vjerovatno sam uspio, mislim sigurno, on će da izađe iza Senne, tako da, evo je Senna, i naravno su Rune i Masteris. Evo su, evo, imaš isto ovdje. I hajde dođemo u ovaj game da igramo Veigara. Veigara, let's go. Biće ovo jako zajebano i vidite po meni da onako sam pogubljen sav. Zašto mi Q nije na smart castu? WTF, nekada smo bili BFF. Treba da mi da dobar riš, iskreno, s obzirom da igram Veigara. Vaci sam Q ranije, iako sam mogo možda da sad čekam da gubijem sa Q-om, ali dobro. Bitno nam je očistimo džunglu za početak. Radimo raptore, vukove, blue buff i red buff, sa time bi trebali da imamo i dovoljno, dovoljno da sve očistimo, zar ne? Jedan AP smo dobili, bit će ovo ozbiljna borba očistiti džunglu. Čekaj, zašto sam ja uzao coin? Ovo je biskuit, ne veze, ne veze, čistimo džunglu ljudi, lagano. Znači, mislim da možemo da očistimo i ono, verujem da ćemo da očistimo. Bliže nam se kraj sezone, ali nije lako ovo raditi uopšte. Kakva sam ja budaletina što igram ovakve pikove. I da, ako izgubimo ovaj game, upadam u Diamond trojku, tako da se najiskrenije nadam da nećemo izgubiti ovaj game. Ono, Veigara i Hyper Carry, tako da igram protiv Shotsoa, ima da me gankuje, da mi ulazi u džunglu na sve strane. I evo Nocturne fari, tu je valjda. Pazite, ovaj prvi clear je okej prolazi, mislim, šta znam. Nije baš najsavršeniji, ali izgleda da mogu da očistim. Sad kad me van šalče šak ovdje. Neće valjda. Čuvam Q da bi uz AP od ovoga. Okej, let's go, let's go, brother. Ne znam da provam da gankujem top. Neću, pokušavam zajebi. Da je stavimo stun. I malo po malo imamo smite za ovo. W i onda Q oba. Nice! Vidite koliko sam dobro. 12 AP-a smo dobili. 12 AP-a. Kad bi mogo ova mala dva govna da udarim. Opa, nice! Ide, idu stakovi ljudi. Sad ćemo s ova dva govna da udarimo sa Q. Mogu bi iskreno da samo sačekam i da poubijem ova govna sa Q. Daje AP pa daje. Dakle da provamo da gankujemo top, iskreno Kenya mnogo je i RG mi je najteži, tako da ono, zato toliko i Kenya mi pričam. Bacit ću Vard, idemo gankujemo, Veigara gank, ajmo, let's fucking go. Basic attack. Basic attack, let's fucking go. Okej. Basic attack. Imaću stanu skoro. Okej, basic attack. Basic attack! 2-0 dobujem bre! Koliko dominiramo na Veigaru, pa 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 pa, ne ispada se iz Diamond dvojke bre. Mnogo smo jaki. Bilo bi cool kad bi mogao. Mogu uradim ovo i onda ovako bacim da ne umre ovaj. Tebra, zovite me IQ 1000, majke mi. Pazite, Veigara jungle, mislim, nije viable, iskreno, neću vas raditi da li je viable ili nije, ali znate koliko sam jak i koliko sam lud da ću i Veigara da pulautujem. Iskreno se nadam da sam dobio game na Senni, pošto kažem, Sennu tek snijem naknadno. Iskreno se baš nadam da sam dobio game. Ja ću pokušam ovaj da navatam, stižem. Nice. I sabijaj majmune bre grupe, reši obojicu. Reši. Ajde, bacaj. Vidi ovo, ja sam samo još. Bacit ću samo ovo.
Double kill. Let's fucking go. Много лошо бацам стан, искрено, тренутно. Вау, брат. Чекай, ово е легит мен овако убило. Он је мене фирово с овим клоном 700 година у мене и још ми радио зелион шат. Ван шот о ме. Ја нему, ево искрено, ја нисам верао да могу овако да умрем. Мајке ми. Пазите, ја сам побрзичнак. 126 АП-а имамо од овога, имаћемо ова два итема која слоују. Basic attack ми слоуе исто, зато имамо грешок који кида. Тако да, људи, ако и далје нисте, брзо палите тај лайк, идемо два сомића лайкова. Jednog dana po svakoj epizodi Jungle E2Z moramo stavimo nerealne, mislim nisu nerealne, realni su ciljevi, ali moramo se iscimo i potrudimo. Tako da imeri moj brzo dobro palite like, subscribeujte se ako niste i dalje, ono, izbacujemo za 46.000 subscribera 46 kutija, to ćemo da radimo, i na 47.000 subscribera ću izbaciti 47 kutija otvaren i tako dalje i tako dalje, idemo na top lane, brz, bacam ovo govno da ga slovujem, mrš, sve i dobro. Ne bi da bacim ult, ne moram. Nice! 9-1, let's fucking go! Let's fucking go! 11-1 sam, a ruke nemam, ljudi, ovaj game. Koliko kida, znači. Moj damage je insane! Zamislite sad da uzmem Rabadon i uzmem Medjay i meni je to full build, ljudi. Medjay, SOMAFE, 22. minut, Veigar Jungle, SOMAFE, i ako ja sad stavim ovu naslov, ljudi, realno, značite da sam dobio game, da će bude krik, ne, neću biti krik, ne su uopšte, bit će bukvalno najobvijest naslov ikada, ali zamislite, SOMAFE u 22. minutu, kao Veigar Jungle, i to pazite, ono, game gde ću da ispadnem iz, šta je ovo? Ajde provamo da imamo šta će se desiti, ajde da idem. Vidio, on je AFK našto izgledao, ne radimo toliko damage-a koliko sam očekivao. Pita brat kada će klip, zna da vidi kada će da izađe u klipu, jebi ga. Jungle E2Z postao ozbiljna stvar. Ne predali su, teo sam brate, ali teo sam da im pokažem koliko imamo. 280, tako, ljudi, GG, well played, dobili smo na Veigaru game, a nadam se da smo dobili na Seni koja izašla ranije. Nadam se da se nisam ispalio da je brat u granetu, tako idite, lajkujte me na Instagramu brzo. Instagram brzo, evo ga, dajte double in, brzo me zapratite na Instagramu i lajkujte. Dobro, domination, idemo da dominiramo. Daćemo GG, well played, kome. Bard je naš lik, moramo da damo Bardu. Bliži se kraj sezone, ljudi. Tryhardujemo rank, znate već kako to funkcioniše, svaki dan streamujem skoro na Facebooku, eto ga ovdje i Face, tako vidite, gledajte, zapratite brata na Face-u. Dva game sona, a dobro, to ne mislim svako dobio. Holy fuck. Što je pisalo Diamond 3, zašto sam 3 LP izgubio, sam dođo. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj epizodu Jungle E2Z, ako vam se svidjela, obavezno palite taj like, subscribeujte se, postanete deo imera, i ono, opet ćete to zvonce da uvijek znate kada izlaze klipovi, a mi se gledamo u sljedećem koji će vratno izađe već sutra, s obzirom da ono, blizu smo 46.000 subscribera, izaći će vjerojatno 46 kutije koje ih otvoram. Tako da, to je bilo to ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, peace. I will swallow your soul!